Miljana, tvoji planovi... Moji planovi za budućnost, za najskorije vreme. Ovako, Ognjene, ja sam po završetku realitija bila na ginekološki pregled. I kako je to bilo, ispričaj mi detaljno, molim te. Bebe je napredovala, ima 2800 kilograma, 2830, znači još 4-5 nedelje je ostalo do porođaja, maksimum. Na prioritet mi je naravno dete, da se posvetim detetu. Pričala sam sa ginekologom dugo, zbog čega ja još uvek nemam taj majčinski instinkt. Rekli sam mu da kada je prva trudnoća u pitanju i kada žena prvi put ostane u drugom stanju, nema osjećaj dok svoje dete ne uzme u ruke, jer ja u podsvesti znam da sam trudna, svesna, još uvijek nisam. Kao što sam rekla, Kaći u emisiji, kao da prolazim kroz neki najlepši san i ne verujem da takvu sreću mogu ja da dočekam. Jer ja sam planirala do 30. godine da završim fakultet, na pamet mi nije palo da u realitiju može tako nešto da mi se dogodi. Da završiš fakultet? Da, da proživim. Još dve godine mi je ostalo da pravim fakulteta. Da proživim, da prođem sve i svašta. Rekom za dete, nikada nije kasno, 30 godina su najbolje godine da se ostvariš kao majka. Tako da mi je to na prvom mestu. Mama i tata su mi apsolutno sve obezbedili, sredili moj sprat za mene i bebu, da budemo onako baš kako sam ja želela. Onda kada budemo otišli u Niš, kupovina, krevetac, apsolutno sve što treba, benkice, one švirkozlice, korpa, kada budem izašla iz bolnice, apsolutno, pa šperkozlice one za bebu, da cucla, flaša, flašice, pampers, ja jedva čekam, ja ću uživati u tome. Znaš ti, ja sam smislio ovo foro zbog tvojeg kotrljajućeg gra. Smislio sam ime za bebu. Kako će da plače tvoja beba? Znaš, kako će da plače njena beba? Kako? Kme, kme. Mislim, to mi je glupa fora, pala na bez, ali okej. Kako će se zvati? Željko. Željko? Da, zvaće se Željko. Iz razloga što sam imala i taj predlog i u realitiju sam čak spomenula i to ime, zato što su svi Željko Kulić, to mi zvuče onako seksipilno. Željko. Moram se složiti. Zvuči mi seksipilno i lepo je ime za muškarca. Sada ovo Sandrino, Marko, Stefan, Dušan. Željko neće imati ni nadimak. Tako je. Željko će ga zvati. Što? Željco. Neće. Neće. Ovo je gospodstveno ime. Sve koje poznajem pod imenom Željko su uspešni. Željko Samrđić, Joksimović, Željko Mitrović, veliki šef. Tako da će se zvati Željko. To je već odlučeno. Soba je san snova. Onda posle porođaja Ognjene, da ti ispričam šta posle toga sledi. Znači da dovedem liniju do savršenstva, to mi je na prvom mestu. Naprimer, dok beba spava, ja ću YouTube, pa ću gledati one vežbe, radit ću na sebi. Ješću samo voće i povrće, supice, mleka dosta, 0,5% mlečne masti. Hoću da uradim korekciju obrva. Hoću malo samo da zategnem ovde, onako kao Ana Korać, pošto sam ispušteni malo kapci, čini mi se da jesu. Samo malo. Pa da. Ili jače veži rep. Da. To mi se sviđa, onako da mi malo oči, da iskosim oči. Evo to ja radim. Radiš. Samo vežiš jako rep da se to je operacija koja traje bukvalno 3 minuta. Znači, ne radim operaciju, vežem rep to. Da. Sa plastičnim hirurgom hoću da izvadim ovo iz usana. Ljudi koji mene podržavaju pišu poruke koje radio Miljani usne, treba da mu se oduzme licenca. Znači, ovo je strašno. Ja ne mogu ni slovo da izgovorim, ako niste primetili, kad pričam i videla sam klipove iz realitija, neki jezik, ovako, kao... Kao zmija, znači, kao da mi je mnogo dugačak jezik, ali nije. To je sve zbog usana, nepravilan govor. I ovde mi se izdalo Ognjene, mnogo sam lepša bila bez usana. Sad si jako lepa. Koliko mi fali zagoga? Odjava, gledaj, ovo je odjava, mislim da nema pojma. Jagodice Ognjene, samo da znaju gledoci ljudi koji mene podržavaju. Malo hilurona ovde, ali malo, sasvim malo, da izvadim usne, korekcija obrva, kosa i posle dojenja, ukoliko mi grudi se malo okrmese, spadnu, znači moram da podignem ovako, neću silikone da radim ni slučajno, samo podizanje, da, i zadnjicu, naravno, vežbanjem, oblikovaću, radit ću nekoliko serija po nekoliko puta, to mi je prioritet, da se posvetim ne ovdje
građane, pa ja iskreno pričam o kakvi radi. Ovo je apsolutni na YouTube tutorial za mlade mame. Šta treba se radi o porođaju. Svaka majka treba ovo da uradi. Ja iskreno pričam svoje planove, znači to je najiskrenije. To sam i u realitiju pričala. Naravno da se posvetim svom detetu maksimalno, da provodim vreme sa njim, jer ću mu biti i otec i majka. Ja od onog Skota tamo u drugom realitiju ne očekujem apsolutno ništa. Tako da, s obzirom da čovek nije vredan pomena, tako da jedva čekam Ognjena da uzmem svoju bebu u ruke, da dovedem svoju liniju do savršenstva i da budem najseksibilnija mama na javnoj sceni. Tako je, svi to jedva čekamo. U frizersku kozmetički salon ili kafe po slastičaru, da kupim lokal, to mi je najbitnije, može i zadruga, naravno, samo pod uslovom da, kada bi se stekli posebni uslovi, to sam i rekla, za bebu i za mene, ja bez bebe nigde, tako da ćemo sve videti o tom potom. To je to. Ovo bi bila teaser za zadrugu 2. Teaser. Šta je to, Ognjene? Pa ono najava kao... Ja sam mislila šta može da nadmaši zadrugu 1. Ja mislim da postoji. Ognjene, rekao sam da me puno ljudi poznam i podržavaju. Evo, gori mi telefon da pevaš još, da si fenomenalna. Evo, ja samo bih iskoristila priliku da pozdravim sve te ljude i ljude na Facebooku i na Instagramu koji mi pišu i sve administratore stranice koji 9 meseci vode na Instagramu Miljana Kulić Star, Miljana Donja Crta Kulić. Ja nemam, Ognjene, ja imam neki profil na Instagramu, tu imam 200 fanova, 200 pratioca, Miljanica Kulić. Ja ne znam da rukujem Instagramom, koristim Facebook, ali ću se naučiti, pa ću se naravno javiti svima njima. Hvala svima koji su me podržali. Ljudi, samo da ti kažem, na ulici mi kažu, ja sam naravno skromna, nekada je to vrlina, nekada mana, u ovom slučaju mana, zato što znam koliko doprinosim realitiju, koliko sam zanimljiva širokom auditorijumu. Kažu da su očekivali, ako je priča trebala da pobedi, da je to definitivno Kija, da su videli mene na drugom, eventualno prvom mestu, da su svi glasali za mene, ali dobro, okolnosti su čudne. Nadam se boljem plasmanu u sledećem realitiju. Ja sam sve u svemu zadovoljna. Miljana, sačuvaj glas, pitaš te još nešto. Ne moraš sve reći sad. Ne, pa pitaš me, ja ko ti odgovorim. Naravno, toliko pa znaš. Ja sam elokventna, ja nisam mutava. Ja nisam Vojke da ti odgovoram da, ne. Možda važi, nego moram da ti odgovorim. Tako je, apsolutno. Ti znaš da su razgovori s tobom fenomenalni. Milan Milošić ti je prvo rekao da te mnogo voli. Pozdrav za gospodina Donja Crta novinara.